Danas ćemo pričati o Snow Bros. Kad čujete taj naziv, odmah vas podsjeti na Mario Bros. Ali kad krenete da igrate, više liči na Bubble Bubble. Mada, hajde da pogledamo malo bolje o čemu se tu radi. Na početku imamo priču koju, za razliku od Chip and Dale, mogu da pročitam, ako ništa drugo. Dakle, imamo ovog baju po imenu Kralj Vatroslav, koji hoće da pokori ceo svet, naravno, ali ne može to da uradi dokle god Belo kraljevstvo brane dva princa, Nikola i Toma. Pa je Vatroslav došao na sjajnu ideju da pretvori dva princa u Sneško Beliće. Vatroslav je bacio svoje čini sa kristalne planine, pretvorio prinčeve u Sneško Beliće i nećete verovati šta se onda dogodilo. Skandalozni događaji su usledili posle toga. Nećete nikad pogoditi o čemu je reč. Kralj Vatroslav je oteo princeze. Da, kao da to nikad pre nismo videli. Uglavnom, imate 5 svetova od po 10 staza, odnosno spratova, a na svakoj 10. stazi vas čeka šef. Iako deluje da ima puno staza, zapravo jednu stazu možete preći za 10 sekundi, osim šefova, ali o tome ćemo kasnije da pričamo. Što se tiče grafike, prilično je šarena i simpatična. Svaki svet ima poseban dizajn staza, pozadine i posebne neprijatelje. Kao i većina igara na ovoj konzoli, i ova igra je linearna i polako postaje sve teža što se više penjete. Poenta igre je da nabacate sneg na vaše neprijatelje, pretvorite ih u grudvu i šutnete u pizdu materinu.